Vi ste na kanalu Radio Televizije EuroMJ. Danas je, kao što smo rekli, 20. april 2006. godine. U Kladu danas je izuzetno živo. Ulica glavna se asfaltira, verovatno zato što je došlo vreme da se asfaltira i verovatno iz razloga što prestoji veoma bogat program koji će se održati u Kladu gotovo od sutra kada počinju uskršnji praznici, pa do tako proslave dana opštine koja je završnica negde 26. U ostalom, evo, odmah će vam Ilja reći šta nas to očekuje za uskršnje praznike. Da, evo i raspored da bogosluže. U stolu đaci zasadili mlado drveće. A opet deca u Kostolu okupila se na poljančetu oko svoje škole. Lep dan, a oni se zabavljaju na krajnje lep i koristan način. Sadili drveće. Eh, ta deca koliko su nekad pametnija od nas starijih. Kada su u pitanju mališani, oni te proslave uvek čini lepšim i bogatijim. Tako je bilo i u Kladovskom obdaništu. Mališani napravili priredbu za velike goste. Thank you.